All fight. Destin, io ti dovrò lasciare un nuovo stream. Andiamo, Luca. No, mi stanno. Allora, ti vedi sconto, ne? Ja, ja, vedi, insomma, ja. Yao, che c'ho, yao. Sento che si chiama. I Beat Fighter sembra di nuovo con i cinesi da sotto fatto. O vado a prendere la pista. E ai di Roma siamo Beat Fighter, ciush. Non ti do ce n'è con la stream. Eh? Jel ti došao neko na stream? Ne znam. Uči da li nešto brutalno. Da li jebe? Lukam! Kako si znao? Kako? Kao? Zašto si pametan? No, malo sam te zajemo, a? Malo nego malo vi. To je bio tvoj vol. Ovo je sve tvoj vol, alo. Ko je ovaj? Moj friend, moj je duos. E gdje si, ba jedane? A što neko tvrdo? A što više ne igraš? Ma, mama mi uzela kabli jer sam se pobio u školi. Nisi se pobio ne li govna, nego su ti pretili s bokserima. Ti jebem glupog. Čekaj, zašto ti nisu dali? Šta? Zašto ti nisu dali? Zbog toga što su neki likovi stariji od mene i krenuli mene da vreći, mama mi uzela kabli jer sam ja još igrao sa njima i slušao kako oni meni kao su i materijal. I od 20. ja smijem da igram normalno, a sada ne smijem da igram, ali igram. Dok niko nije kući, pa eto. Učite nas trojica trijom. To s mene tiče može. E šta? Trio da igramo. Brate, dok ti dođeš, ja sam brate već prebačen na kompjuter. Pa ja već vidim, druže, ja gledam ono i on te na PlayStation Parka nema to. O, bok. Kako ti ide na komp? A šta? I kako ti ide na komp? Pa šta bro, ne ide nikako. Ajde, ajde. Ma sve. Te imaju bumcer, na server, na snagu. 10 kelta imaš! 10 kelta! 10 kelta! Dam ti 30, 60 i 100. Ajmo to još, da li imam na komp? A čekaj da se samo zapravo. Alo!
Ti, Borna, znaš, ja sam default, tako da nemoj da me provociraš, lepo igram, dobro igram. Aha, ima, ima skin, nego ovaj jebotin. Najjače, najjače. Bradinju je moj Borna koji je najluži Bradinju. Naravno, idemo trickshot. Trickshot. Najjače, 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 da imamo, oba, neši, tu sam dobro. Nije normalan. Druži, ja dođem između obojice, ono, ja se bodem. A, usid. A usine, pa ja se previše bodem, ali u glavu, ne u ruku. Alo, ti Borana, aj pogledaj, molim te, moj live. I sabaj se, da vidiš ti šta sam ja šitano u luku pre nekih 5 minuta. Radio sam u double edit, onda double reset kuna i glavica. Borna, od kad ti igraš bolje od Super Nexusa? Pre si bio gori od baba Milojke koja nije ni upalila posle. Ne, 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 točno pikeksa, brat moj. Kako ti se zove YouTube? Zovem Silija Stojanović. Ček, samo... Jo, vidi, ja debil kupovao V-Box i ja slučajno pokažem podatke do kartice. Najedem! Da, čujem, pokažem na streamu i... Ali se nije video kod 1, tako da super, boli me dupe. Čekaj, kako, Ilija? Ilija Stojanović. Kao imi prezime, jebote. Ilija Stojanović. Nemoj, nemoj, Luka, nemoj, nemoj! Nemoj, druže! Pa kažem ti nemoj, a ti mene iskitaš, šta? Ček sam, ono... Samo malo da je slučajno sam klikao nešto. Što sam ja sad, ovo? Kratkice, kratkice. Da. Ček samo da izbriš slučajno sam klikao. Delete. Brate, na mjestu... Ili... Ovo što je... Ili... Šito ni ovo idu kompilaciju! 30! Alo! Stojanović. Ne, brate, ne, nekako gledam. Ha? A šta malo filter... Ja sam Stojanović oko 20 saba, oko 26 saba. Ne, imam 32. I ta satura i miš. 32! Aha, 30. I ta satura i miš su crnama crni. Te bre tika moj zidano. O, dobar. Sad je nikto slan. Ide gas, ide plin, ide Borna ko vin. Najjača. Aj daj mi mod. Nika nije svoja vin, ne šta. Mama, najedno. Mama, zvaće mu baku prasite da nam kupi lamba. Najedno. Brate, zašto klipam? Stavio sam na C da klipam. Čak sam malo da stavim na J da klipam. Kad ubijem nekog da klipam, sam malo... E, ide gas. Ide plin. Ide plin. Mama nije došla po plin, neš jate. Sam se. Iđe, štupo v, druplo v. Ilija. Popet sam klipio, gdje sam glup, šita. Delete. Uđemo Fortnite i idemo šitati malo, kidere malo, najjače. Igramo trio. Kidere male, ali lik ima 2,5 godine, ne šta. Male ima, ti si znači. Molim vas, zvaćemo tetku da proverimo 2,5 godine, ne šta. Šta si Luka neki Invictus Scourge? Invictus Leon, brate, treba se zoveš Invictus AR, brate. O, dakle, to je tvoj zid, je! Eto, Borna, srećo, molim. Borna, nemoj da klipaš, oh. Neću, neću. A lik sve klipa, ono. A dobro, ne pa sve. Jedem li i tetke u spalca. Uuu, znam, nemoj da me pucate. Znam novi start kad krećem build fightove, pogledaj.
Pratite mi svi, nemojte mi pucati. Ne pucaj, Luka! Gledaj, znači idem ovako, gledaj. Ovako bacim kon, stavim double edit, ovako. Ovako, ovako, ovako. I krećem 90-se. Pa vrate, jadu ti, vrate, ne mogu toliko brzo resetati. A ti ne možeš da dođi, gdje si ti? Mislim, pa mogu, mogu brzo resetati ako, ako igra neko sa Turinom. Dođi ovdje, dođi ovdje, dođi ovdje. Borno da mene. A što je kako pokupo resetati? Stani ovdje, stani ovdje. Na, vidi. Znači, sad ću resetati na ta sa Turina miš. Aj stani ovdje, dobre. Stani ovdje na ovdje ovako, na prilike. I ti, Luka. Čekaj. Imam tu tragove od igle. E, mogu ja to, ja sam to prije mogu, sam malo. Aj, probaj ti stan tu, ja failat ću. Ajde, neću lopte pucati. A jebim li ti mater, ajde, Luka u pičku? Ne, ne, mater. Ubi ga, ubi ga, ubi ga. Ubi sam ga, ne brini. Nisam je rekao tebi ubi ga, nego... To ću se oborniti ubi. Milanje meti, najde! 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 Ovo najde! Aimbot! Pa Brabinjo ima otiče igle na rukama, druže. Da, da. Kako Brabinjo igra posle, čak on nema prste. Da, da. Pa da, da. Brate, sad sam te vidio stream. Igraš na to sa tu. Bo ne igram, to mi zapogovalo ono dok mići. Na, na, da. Najde, najde! A samo kad je upitan aim na long distance, brate, uzem joystick u ruke. Jaj. Brate, ajmo pričat njebačka. Najde! Najde! Kako ti gleda? Najde! Najde! Brate, vi ste pukli u glavu. Bona! Ajde, bona, idemo tvoju brinu. Bona, vide se otiški igle na prsti, jel? Luka, brate, kako si noš? Wuuu! Što sam uspisao? Ajmo, arenu! Shiton, Borna, shiton, druže. Gdje je bruda, čuti? Čekaj na sekundu, Luka, livej. Evo ja ću, sad ću snimim jedan Davidu kompilaciju, jednu, free builda. Borna, ovo je iskreno zadnji bilo shiton, priznaj. Gasolina! Ej, ej, da prošli me brzina. Prošli te brzina, jel? Lala. Loži me, kurčina! Tako gasolina, ja sam gasolina, loži me, kurčina! Loži me, drina, neš ja ću. Drina. Brate, neko ti može pići u chat, pogledaj. A? Možda neko piše u chat, pogledaj. Možda ti pišeš u chat. Ne. Ma kada ti bom na pička piše u chat. Prihvati friend request odmah. Nađa. Nađa. Njanje, Magic, to ti je moj best kurac, nešjač. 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 Ugledala, ugledalo imam jednu. Nešjač. Nesajač. Nesjac. Najjača. Neskafe. Luka, ti sad dobiš. Ovo je moj najbolji. Ja se ne gubim, nego imam otiš tu igre. Ovih V-boxa. Nula. Najjače, devet. Najjače, gdje nešto najjača. Borna, daj mi ono gifta i cap kick. Keks. Ne. Cap kick. Mrš. Nađa! Ajde, ljubi mama u grubicu, ajde, ljubi mama u grubicu. Ljubi mama u grubicu. Ajde, Ljubija, stavi rediću, ti skačem po grubicu. Nađa! E, ja sam ovo gifto, pitko mala. Nađa! Kep kip. A ne idem. Sam gifto, ovo mi je lije. Nađa, u zatvor, nađa! Neš jače! Nađa! What the f... Borna, evo ti joj prijatelj. Ajde, posle ove runde. Šta posle ove runde? Češ da mi dudlaš jara? Braću, braćo. Najjače, braćo. Najjače, najjače, najjače. Institucija, druže, institucija je najslabija. Alo, Borna, pogledaj moji pikes. Najjače, najjače. Gle, tri Wolverina. Najjače, najjače. Najjače.
male, bre. Ma ja, cioè... Ja bacevo un mate rubeggio, nace, nace. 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 Ja sam gasolina, baš loži me kurčina. Brzo se jebem ja. Idemo Stark, druže, hoću da se fajtam bre. Ja posle ovoga moram solo barem da dignem 500 vora. Ljudi, ja moram ući. Šta? Više, brate, ti to mrtvo. A šta imaš ti? Livu, Borma. Što? Pa mora da ide, rekao je što. Ma mama ga je smarala. Aj drti. Drti ti jebe mater, ja. Oooo! Jebe ti mater, drti boj! Ja za nekih 40 minuta idem. 37. Ou, sad ja mi... A neće ti kjeva doći ko švajcarski sat, jebem te usta. Ma ne, nego ja trenam i pola sata ranije i da krenem na čas privatan. Ajde, a šta, aha, ajde ti u dogovorči kjevu da ne dođe kući. Kažeš, e kjeva, ajde mi kupi do prodavnice neki djel. A meni u 3 časa, ja trebam i pola sata ranije da dođem od kuće, ali trebam i da spremim knjige koje nisam naravno spremio. A dobro, to ti 2 minuta jedan. I trebam kupiti biologiju koju ništa nisam učio. A iz čega imaš prijatan čas? Ne, ja ću. Iz čega imaš prijatan čas? Iz biologije trebam da učim jer mama nešto hoće otkud mama. Ne, ja ću dobio sam pamet, znači. E, da sam ja tako najjači, pustio bi mi kiku. Ajmo dva plava pištolja. Što mi tako ne daš dva leži pampa? A kako je meni ovo best combo, druži? Ovaj skin. Koji skin? O, što ja nosim ovaj? Ovako crni i staro. To je meni best. To je za mene best combo. E sad mi igramo proti Triasa. Pa šta? I samo trebamo da nađemo šok VR-e. Gosti i da bezem. Za malo dumerem druže, od fola. Skočio sam i sa zgrade. Za malo dumerem nije mi dobio full damage. Nađe. Nađe, nađe. Kako ti zgoš? Nađe, neš jat. Ma bit će tebi jaču u boli. Ti pošto si rekao da idemo u drti doks, ja ti drti jebe mat. Ja ti u Starku i babu jebem. Ja ti u Starku kažem da mi poješ moju kaku. Fly pump. Gold digger sam od uvijek žala da imam ko pickaxe. Šta? Ja sam uvijek žala da imam gold digger, brate. On kad je bio rani u shopu, kad sam igrao na Sonyu, uvijek sam žala da mi bude u shopu da ga uzmem, ali nikad nije. Alo, a što ti nećeš u ovaj Starvon? Gde ste pickaxe? A? Što nećeš Starvon? I to hoći, dobro je taj pickaxe. Nije dobro, nego je best pickaxe, ano. A ti ga imaš sad? Da. Ali nešto je prvenko njega. Imam i što nekako mnogo šarim, ja te peder ona. Pa ima roze, pošto sam ja trans, pa eto. Te brat, ti znaš da je ovaj Psi Blade, onaj koji ja imam, sad koji sam kupio. Brutalan. Ćemo na placement da se kempimo. A znaš kako bi bilo brutalno da ti meni kupiš cijelo Fortnite account? Sve što postoji od početka stunovi. Znaš kako bi to bilo prebrutno? A šta ti hoćeš da prodaš svoj akaunt? Da. Za koliko para? Pa ne znam, 10 eura. 10 eura? 10 ili 5 eura, tako ne. 110 ili 5 kad si brati dao toliko para na akaunt? Pa da, ali ti se to tako ne broji. Pa znam, tako se ne gledam. Ali, vidi brate, pola tih ljudi kojima ne siđe to oni ne prodaju.
Ali ti fazi nemaš nikakve skinove iz shopa. Imam. A koji? Pa pitanje su koji? Možda i nemam. E, kažem ti, znači, ako imaš samo Battle Pass 100, ti vredi maksimum 3 evra. 3 evra. Nemoj da prodaješ, kažem ti. Bolje ti ne prodaješ. Ja ću full brick. A? Full sam brick. E, ja sam full wood. Ja nisam. Ha, neš jače. Dođi mamo farmi wood, da ti ne bi rušio. Dođi ovdje farmi, gledaj koliko imaš. Jedan ti vatir radi. To daj mi. Uzeo sam. Daj minije, druže! Što? Daj mi da popim vodin full shield. Ja imam 6 minija. Pa daj mi bre jedan! Daj luka to. Zato, brate, ovdje možda budeš full sve. Full brick, full metal. Ja sam ti skoro i 400 metala. A gledaj ti, brate, što ovdje imaš metala, druže, bakar gang, ono. I da znaš da su likovi u drci ušli neki. Kad? To sam čuda pustili. Da, aktivirali si henchmeni tamo. Sve sam full, da znaš. Dobra, ajmo idemo na rush, pošto su aktivirali henchmeni. Ne, idemo na placement, što je sram? Placement, dođi s kempom u kuću. Ja imam CVR, što me smara. Nema veze, biti... Shockwave, ti si bolji dečko i Shockwave si prošao. Imam ja Shockwave, zato sam ostavio. Pa ponesi to. Ajde, ide četiri ću imati. Dobro, onda ću ja, onda znaš kad begamo, brate, moramo zajedno u boksu, neću sigurno sam ja pobjegnem da ti ostaneš kad umreš. Ja imam i dva crash pada, da znaš. Ne, bolji je šokli, verujem. Ne, pa crash pad i noćem zbog toga što i duđem i lik u boks, tako mu sam i na jedan manu. Znaš što možemo da probamo? Šokli i crash pad. Rebooter, se, hoćemo rush, ajde. Ne, trio, nemoj. Čuta, trio, fuck! Ja sam zaboravio to totalno. Uzmi vidi, znaš što radi? Metalni cone, Luka, metalni cone gore na vrhu. Ne ruši. Metalni cone. Ne tu metalni da rušiš, ne! Ma nemoj da rušiš, retard ima da nas provale. Aj gledamo tako, hoćeš? A gledaj da te ne vidi. A vidim ga, Luka. Ima ga tamo? Trebamo ovo da sruči malo. I trebamo ovo da sruči. Daj, pa ću ja da to stavim oko to. Sruši sve zidove koji imaju prozor. Gasi mi se monitor za 60 sekundi, ja već godinu ugasim, ću upaliti. O? Pa tako, brate, kad ostane ono upaljen 5 sati, naravno se gasi na ovo. Ako zaboraviš kao da ga ugasi, kada odeš negdje, on se sam ugasi. Neš jače. Ne ruši to, ne ruši. Zakalo. Jo, pazi da ne omašiš jedan bakar mali onaj. Jebote život. Da, liku vidu kad nemam. To ne znači, to ne, ja gledam, ne vidu ni mene. To ne znači da treba paničimo, ne idu kad nama, to je dobro. Znaš gdje su ti oni? Tamo kod reboot vena, malo gore ona uličica. Uff, znaš kakav imam sprej. A nemam sprej, mnogo daleko. Luka, ti ostani tu, okej? Ostani tu, ništa ne radi. Ja samo gledam. Aha, oni sad idu u zonu, zoni ih polači ka nama. Nemoj da radiš ti ništa, nemoj ti vide kroz to. Da, uuuu, easy sprej. Nemoj da pucaš, ne pucaj. Skloni, vidiš ih tamo na komu. Nemoj, samo sad čekaj da odu oni. A ti bi mogu da krenuš da me pratiš ono, pratim. Nama je zona ovamo, super. Prati, Luka, prati. Molim Boga da nas nisu vidjeli.
I oni idu kod nas. Čuti idi pravo. Da vidiš, da vidiš iza nas. Čuti idi pravo bre, brod. Ne, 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 nemoj brod, nemoj. Da. Ne, čuti nas, nemoj. Nemoj brod, samo rotiramo. Prati me. Free rotacije imamo, jebam te glupog. Nemoj ti me gledaš prati, meni si igrao dva mjeseca igracu. Ne. Šta ti, prati me? Ovdje. Ali susrećemo se s njima, imaju high ground. Sruši to. Ne rušim ništa, ajde. Sad ništa ne radi, stani. Stani, Luka, imamo rotaciju ovamo, ne tamo, ovamo! Viš da su tamo... Ne! Ti si keve mi umobolan, dečak, kunem ti se. A što radiš to te, bro? Pa, šta ću da radim sa dva crashpada, ono? Ti razumeš da ste svi čuli? Trne mi jaj. Trne ti je kad nam sad izađu gore na planinu da nas puci. Neće, chillaj, druže, šta je tebi? Sad ti je sa panikom. Ovdje ćemo i boksa od metala, alo. Od brika, ovdje 30 brika i dovoljno. Ja bih prerekao od metala boks. Ali ja bih prerekao i bolje da zauzmemo mi high ground malo veći, to će vam. Jel vide ko, oni na primjer ako, neće 100% zona biti ovdje, neće biti. Jel će oni da nam dođu da nas puci od gore, tako da moramo gore zauzmemo. Kraučaj, kraučaj, kraučaj. Luka, kraučaj. Nije, neću kad ih ne čujem. A oni nas mogu čuje. Dajte i to drvo, daj mi to, daj mi to, ciglete. Pošto meni treba. Ovdje i čest, sve. Tamo su skroz likovi, alo. De? Tamo su skroz. Znači, ovo je naše. E, vidiš, kažem ti. Kažem ti, znači, pazi. To je naši, to je naš hajgan, super. To je naš haj... Metal, metaluka, metal! Ne, brig bre! Šta će da trošim i metal ako imamo tu brika da isfarmamo? Piću kom? Ne, ja da isfarmam i 300 brika sam na ovo potrošio. Pa samo da te ne snipaju, Luka, molim te. Imaš neki big ti možda? Imam 3-4 čak kvrsa. Uff, dođi vam bacit. Da budem full. Pa ja mislim i dovolj samo i da smo moji... A viš da su oni pametni, oni bilde od metala. Pametni su, jel ako im neko dođe da ne bi znali gdje su. A nama mogu vidjeti kroz brig gdje smo. Pametni su oni, šta ćemo tim. Dođi Luka. Ali mi nemamo i da smo trio, pa onda i možemo, ali ne možemo drugi, to je fora. Uđi ovako, to je to placement. Ajde, ćeš u kon da pičiš, jel ne? Ma, može ja gore. E, daj to čuti spešove baci. Ajde, dođi gore. Baci, da imamo dva za vajče. E, ja ću da uletim u ove gore kon, da znaš. Čakaj, alo, samo ovdje trebam nešto gledati. Čakaj. Stavit ćeš ovako, da nas ne bi snijeli. Ne, da sruši samo ovo, ovako. Ne, tebro, možda ostaviš tako da bi mo... Nemoj to da radiš, nemoj, veraj mi. Znaš što, zašto snajperisti bukvalno preko puta nas mogu na sjebu? Ostavi ovako da vidimo barem do pola, okej? Da vidimo do pola kad nam neko dolazi od dole. Da vidim šta se tu... Alo, čekaj. Tamo je rift, a mi nismo u zoni ovdje, to je fora. Me zajebavaš da nismo u zoni? Jel me zajebavaš? Jel me zajebavaš, druže? Što smo glupi, tija? Buildamo, a ne znamo ni gdje je zona, daj se shockwave-om, hoćeš? Ne, nikako, trebamo. Buildamo, koliko ste jedne brike istrošio, druže? 300. Jebemo, dobro, barem smo radili bait, ako ne išta. Pa fullo sam ono. Ne, uradili smo bait, čuješ? Full sam sad, ali. Ha? Pa full sam sad od onog brika tamo što je bilo. A dobro, onda nisi. Ali dobro, barem smo ih baitali, kažem opet. Luka, ovdje nije zona, ova zona ide brzo. Znam, ali ovdje malo imam. Ovamo ide zona, ovamo. Mi uk se poptemo na ovaj vrh, ako... Nije zona ovdje.
Što smo se mi spuštali? Alo, rift. Gdje rift? Imamo rift ovdje, gledao sam. Gdje rift, druže? Ja sam ga vidio, majke mi. Da ti je možda bio blue coin. A evo ga rift, evo ga. Evo ga iza tebe. Nadal, vidim. Ajde, riftamo. Riftamo. Luka, evo ga rift ovdje. Pa imamo i ja i ovdje. Ajde, uđi. Pa double rift. Ajde. Idemo što dalje, znači idemo ovdje. Gdje? Ne, na ovu kuću. Ne, idemo na ovu... Čekaj, šta, koji nam haj... U, oni su tamo fajti, ovaj haj je predobar. Nemoj to, nemoj, bit ćemo sandviču. Svi su ovdje, bukvalno si svi fajti tu, ili vidiš? Neće, veruj mi, dođi. Dođi vama. Tekaj se. Od, ne, nemoj od vuda. Znam da se dobija vuda toga, ali nemoj od vuda. Ovdje imaš 20 brika. Dobro. Ne pipi. Sve okej. Okay. Uzmi metal i izbildaj konu. Luka, uzmi metal i izbildaj si u konu, ne čuješ? Evo ga ovdje i metala imaš. Ne, kažem ti, dođi do mene i uzmi metal iz builda i si u kolu. Ne, čekaj, pa da napravimo ovdje, imamo mat. Ti hoćeš da ti kamo cijelu kuću, jel? Čekaj, čučni. Ljudi dolaze, što sam? Ma uđi gore na high ground! Uđi vamo! Luka! Metali, druže! Debra, glup si! Umrat ćemo zbog tebe. Šta tekaš kući kad ti kažem zona? Ne možeš ti da tekaš dok ne vidiš gdje je zona. Samo se ti ne brini. Zona? Šta da se ne brinem zbog zone? Sad ćemo se shockwave-ati na drugu kuću poslu. I ne izlazi iz kuće, nesreća moja. Pa idem u zonu, druže, ti radiš kad god hoćeš. Dobro. Ne? Kažem ti nemoj. Druže, ja sam se usreo, živ, bacio sam lepo, joystick. Kaže ti lepo, nemoj brate. Bacio sam joystick, druže, lik mi je samo izletio kun ja ne znam šta. Čutio se sam top. Gle sad ovo iku, ja sam ti lepo rekao, sad čekaš da se shockwave-amo. Da će do... Čučni. I da znači i da dole imaš brik i metala ispod. Uzmi pumpu od brika ti je, pumpu uzmi, alo. Ži. Znači, a to ruši prvo, alo. Čuti, samo čuti. Uđi u pumpu, veraj mi. Čuti, druže, molim te. To sad se ruši. Nisam li da hakovali botove? Top 2. 2 na 1 će, alo. 2 na 1. Ne, solo. Nije, 2-1, ver, vidiš da se obojica tu. Ne vidim. Top 2 sam, ne, Luka, znači... Ne izlazi. Seri. Vidite, baba, rašet. Ma beži sa dva, i na planinu gore beži, alo. Bra. I sad sa HSP, ali... Čuti, samo čuti! Ma ne može da vimeš, ali svema probaj. Beži. Prže! A. Nemoj njih, treba će ti to, nemoj. Ti si debil, druže. Ma ja sad ću pored spasa! Legendary, Stark, Indus, Stranger i Life of Sigurn. Ovi su kontroleri, Seres. Ubio te kontroler. Kako mi je bio kontroler? A kontroler je ovaj. Dobio sam eliminaciju! What? Luka? Dobro.
Oni mi se žali ovde. Šta se žališ? Nije bote borno što je otišao. Vina li bi ovo da nije otišao? Vina. Alo, znači 120 bodova, 121 bodova. Daj, brate, što sam bacio onih šokova i mogu sam se šokvima još jednog lagana. Alo, ne bi imao posle više šokvima, pa bi me jebališ više. 2 i 2. Ja moram da idem. Ajde. No. I don't wanna like you. Braću, ne znam šta da radim, aj posle ćemo live-ati malo, postavljamo.